I šta kažu, šta je suština tog zadatka? Suština tog zadatka jeste, da li se može stići autobusom ili se može stići vozom. Pa piše. Iskreno, Ajde samo, šta mi traži od nas? Oni traži, od Beograda se može stići do Šapca autobusom. Dobri. Pa dobro može, ajde. Brodom ili vozom, a do Valjeva, autobusom ili vozom. Pa. Od Šapca do Loznice može se stići autobusom ili vozom i od Valjeva do Loznice autobusom. Ukoliko se varijanti može putovati iz Beograda u Loznicu. I pitanje. Koliko? To je gratis. Ne bi verovo, idemo vozom da je sprobam. A čekaj, ne možeš. Kako bre, ne razumem. Pa ne možeš da ideš direktno. Kapiraš, ako ideš recimo... Pa ne, ali direktno možda ideš samo... autobus. Ne znam kada gledam. Pa ne ti se tačno. Do Šapca. Do Šapca. Pa onda moraš da menjaš. Do Loznice. Ne ide brod do Loznice. Ide. Ne ide bre, pročiti. Šapca. Ne, do Loznice. Samo nego mi ti reši pitanje. Ne može do Loznice. Nataša je uplatila internet. Hoće da šifra sadrži 2 slova, engleske abecede i 4 šifre. Koliko ima mogućnosti za šifru, ako šifra sadrži prvo 2 različita slova, na 4 parne cifre? I ti ješ brate u školu za tajne agente, šta je bro? Dešifruj ti ovo. Pa šta, ne znam šta je pisali. Ja sam imala danas da sam pobegla i moram radim u petak. Ovo putala. Koliko ima pravonika u šakom šupa? Otkud znam? Pazi. Imam, pa daj reši mi, evo ti formula. Imaš šahovsku tablu ovdje, može. Ponesi sa sobom. Da vidimo mladog stručnjaka. Prvo. Da. Slušaj sad. Genije naš. Mora da ima još neka formula. Pa naravno, nemoj duš sada. Prvo zato što imaš i varijacije ovdje. Što smo ne... Ma to sam sad pravi pametno. Ma daj mi drugu formulu. Pa ti meni rekao samo kombinatorika. Pa to piše gore, otkud ja znam što učim. Ona se sad pravi pametno, ona zna kao... Piše termina, ona nama priča ko da mi znamo šta su varijacije, šta je kombinirano, mislim, lupeta gluposti. Ti si stvarno, Jelena, idiot. Ne znam, uči školu. Ne znam.